Pa što je grublo? Ne, ti kreneš i samo se druži. E, ja sam ovo turista, nešto ti da sam ja bilo. Druži, a batalina, ne želim ušte, želim ovo da imam kontakta s tobom. A dobro, ja ne želim ušte. Baš ne želim ušte, priču, ne interesuje me, bljak se mi priču. Ne voli, brate, naravno da ne voli, vidiš šta je propast. Ja ne volim čuru, hvala. A ovdje ste nekako svi gdje, osim mene. A šta, nisam čuo, čuo sam samo od tebe. Ja, ovo je E, moj drug, šta smo mi doživjeli? Šta? Jel ova... Ne znam. Valja, bre, matura, što ne vidim. Kako se ovo degenerici? E, kuku, majko, šta je ovo? Imam najboljeg muža na svijetu i vidi doviđenje. Ništa. Sve ok. Skloni s oči. Živjeli muškarci! Šta je Miki? Ništa, sam sređujem tamo. Stvari? Sijala? O da. Ču jednu palačinku? Neću. Sigurno? S kremom? Sa kremom? Imaš kremom? Nema, imam samo za dve, tri palačinke. Ali mogu da tabi namažem jednu. Viš? Moram da dam ovoj maloj tri i meni tebi po jednu. Hoćeš da ti napravim? A? Šta, brate? Šta si rekla? Valja, šta si rekla? Tam posle šampa, da to, da ti utrljam, još kasnije, da budeš. I ostane palačinka jedna prazna, ako tu bude ostane. Prazna oči? Ema! Prazna mi treba. Živa isto! Martina! Žensko i žensko, okej, muško, nije normalno. Mora se, svako koji je, mora da kaže, nije normalno, nije prirodno je. Pa nije prirodno. Da prirodno je žensko i žensko. Ne, nije, pa nije prirodno. Žensko, žensko, muško, nije prirodno. Nije normalno. Ali nije bljako, nije tvoj. Nije okej. Sjeća što ima nedavno debati to, ono je vaško namaru, ne znam se koji je ovdje, ono će biti predstavnik i sve. Znam da to je jako bitna tema. I mislim da je glupo što se nekrani 7 milijoni sve da pričate i kao pojedinci šta je normalno, šta nije. Ja ne razumijem, da sam ja izgledala. Tako je, matura. Verujte mi, ako možete da pričate, odbiće vam se u glavu. Ne znam si rekao da muškarci nisu da je odbrat. A žele, žele. Ja ne da je odbrat. Ja sam rekao žele. Ne, ti si rekao da je normalno. Ne, ti si rekao da je normalno. Ja, miksi. Ništa. Ja sam u toj vesi. Znam, nije bitno da li jeste, da li niste, samo nemojte širiti hejt, mržnju, nebitno koji pol. Tvoja seksualnost, kraj pite i ljubav. Tako je. Što, znaš da je? Eno tu dalje. Upravo. I da upravo. Znaš kad si rekla da je... Ne. Ajde, idemo. Ajde, gledajte.
Aj, maš da pite, nećemo da lešno. Aj, sve što je jedna bolest. Žena, primi normalno ima trešnje. Pa, pali je nešto u glavi. Pa, što je budalo, čim se treseš da razgovaraš? Ko se trese? Budalo je. Normalno je sve, svako ima pravo da radi svoj život. Da, moj ne da pričaš, da si nešto što nisi. Ja da imam riku 2,5 godine, ja bih rekla da, volim žene, pa jebe me žena 2,5 godine. Naravno, najlepša na svijetu, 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 i najlepša mi na svijetu, i najpaženija sam, kao nikad, kao, ovdje popina, svak, ovdje, svak, ovdje, svak, ovdje, nije mažen i pažen, kao što je, a ti se pereš, pa lijepo da, najviše sam, a ti se pereš, priznaja da, da voliš žene, najpaženije, najviše, vidi, pa naravno, pa onda nemoj da sereš i da jedeš govori. Ne, to ona neće da kaže. Nisi razumela, ne, ona neće. Koliko je par puta za stolom rekla nešto apropo te priče? Čuti, nemoj da mi... Ko? Ja, Ljubave, Ljubave, si normalna, meni su gejevi cimeri, bolem. Da li, ja nisam pričala, rekla! Rekla! Oće ona meni, o, Irma! Irma meni da ubacuje... Ma znaš šta je Irma, za tebe budala, autograf ti trebam da budala. Ja, te, ja, ali ti nisi normalna, svati, samo svati, ja nemam... Ti ćeš meni reći da ja nisam normalna, sama sa sobom pričam, ej, čao. Pa Janjuša, svaki dan vatam, vjerujem, ta, i kad oči neću, a šta ti uvačiš Janjuša pričam? Ja ti sam mnoho da se raspravljaš. Ja neću, stavljaju. Ne sa tobom, ne samo sa tobom, nego sa njom, sa njim, sa Janjušom, sa Natorom, sa... Naravno, kome bude... Oću što, svi smo isti, nego volim da saslušam koliko se vadi. Ne, ne, ne. Vadi me, majko, kad sam se kanalio. Ko se vadi? Djevojko, ko se vadi? Sani da završim. Ko se vadi? Ja, da sam u vezi. Dvije i, ej, i? To bi bilo sad da kažem. Ja ne volim pedere, živim s pederom 3 godine. Šta je u mojoj glavi? Ej, druže! Pa da sereš i da jedeš govna, molim te. Ti stvarno trebaš malo otići doktoru, majke mi malo da se posavite. Ti ćeš mi kažeš, pa ja da nisam tela, možda se zna, ja ne bi ni rekla ovde da sam... A ti si biseksualna, šta je problem? Nije to biseksual, to je lesbejka. Da. Da. Šta vam je ljudi, to je lesbejka. Znači, a drugo je gej koji prima kurac u dupe. Znači, to je gej. Nema, nema bi, nisi, nisi, bi, popravu je. Šta bi si, nisi, bi, že lesbika i kraj. Koje voli oba. Nešto te pravila LGBT, jel? LGBT stands for lesbian, gay, trans and bisexual. A dobro, ne, a volim me kurac brzo izražavanje, znaš? Pozdrav za sve moje prijatelje pansexual. Pa znaš kako me zapravo? Morate imati kratak kurs o tom. Ne zanima me uopće. Gay je. Kako se, šta, izražava i... Čekaj, možda bi neko teo da nauči. Znači, samo ovo želi da završim tu priču i da uopšte me ne interesuje, što uopšte pominjem više to. Gej je. Znači, pod jedan, ja nisam, ja uopšte se ne branim, niti. I kad ja sam napolju išao protiv svih zbog nje. Pa što ne kaži da su biseksualna? Što kaži da si razmi nekada? Ne biseksualna. Ona je biseksualna. Okej, to poštujemo, pa poštujemo. A mi volimo ljubav. Pa to je lepo. Ne može ona mi priča. Svaka ljubav je ljubav. A od drugim se s pederima čovječe od svoje 17. godine što bi bilo. Gej, pedete, jebi ga. Gej, rekao da se pereš, pa nije. Ja, pa dobro. Šta rekla? Gej. Se perem ja od nje. A me kad moj drug kaže koji je gej, da je peder, onda... Ma to ti je isto kao crni ljudi, može samo oni da kaže. Ali govori da živi sa gej ljudima, šta bi ti jedan od moj peder? Zna da ne podržavam svakom smislu. Peder ti je grdo, ali gej to možeš da kažeš. Kaže. Ne, nego znaš što, ja... Peder si najgrno, a peder... Dobro, to je za tebe pitljiva tema. Ne, nije pitljiva tema, ne, nego ja znam što sam prošla, pa dobro, ja znam da sam svih, razumeš, zato što... Ajde sad jedan da počne za moje veze, što si mi radila za njih. I upravo, i upravo, ajde, molim te, mrtim. Ne razumem, ne razumem. Sad evo počne za tečka, da ne mu radila za njega. Ne razumem, što trebam da plačem? Ovo, znači, nisi se tebi obraćala. Ako ćeš tako da mi se ponašao, ne možete mi se obraćati. Nećeš, zuplačeš, bebe, za dečka, devojke, što godinu imaš. Koga boli uvo? Koga boli uvo? Ne možete ni da mi se obraćaš. Ne možete da mi se obraćaš ako nećeš normalno. Koga boli uvo? Jel ti jasno? A kako? Jel ti jasno? Pa što je ovdje nije normalno? Evo Miće koji je protiv gej populacije. Miće, hoću da im održi kurs. Miće treba da se duđe kurs. Miće, plaću ovdje što je dobro što je dobro. Miće, hoću tvoj komentar. Zanima me tvoj komentar. Ne, ja kad plaćem, ja... On je protiv. Kad ja počem da plaćem, ili se iznerviram, da mi bude nešto žao. Miće, da li ti smatraš da ona gej? Ne, počem ja zato što ja nešto ne znam ti nijem. Miće, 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 ako ti živiš sa djevojkom 2,5 godine i imaš seks s njom, da li si ti ili bis? Ne možeš biti bi. A ko je rekao?
Može. Lezbika. Kako kad ja volim i muškarce, bre? Pa ti ne onda reći da voliš i muškarce, žena, ženo. Kad mi kao sam pričala, to niste čuo. Pa kako to možda kažeš? Da mi ona prvi put u životu prva, ali dobro, ona kao izgleda. A biseksualna. Ona izgleda jednako kao muškarac, ne sigurno kao. Ali sad si lezbijka, alo. Neka sam, pa dobro, ako sam sad u tome, naravno da jesam. I šta je problem? Samo moment, da legnete, da spavate ovdje, šta ćete onda? Da, spavate, cijel dan pušte. I šta je problem? Cijel dan spavate, šta pričati? Šta cijel dan spavate? Ajde, ba, Nevena, ovdje do 8-9 pričate, mi spavamo ovdje. Dva sata dnevno spavam, zbog vas. Kako ovdje možeš? Da, pa nisi bila nikog frizera. I drugoj. Jebi. I stret, i rezbe. Šta me gledaš tako? To znam, pa ja sam učio tome referat. Pa što je on ja? Zato se zove tako, znači nisi ni jedno skroz, ni drugo skroz, ni svi toga da se zoveš tako, ali si jedno i drugo. Dobra, ona je sad trenutno lezbejka. Ne, ona je biseksualna, voli muškarce. Da, ali meni se ona prvi put u životu desa. Kako ti ima veze prvi put? Pa di si? Pa dobro je se! Ne mogu da se u nju, ne mogu da se u nju. Znaš koliko je budalo jedno? Alo, ljudi, ima muškaraca koji 50 godina imaju, imaju porodice. Na kraju imaju muškarca. Da varaju ženu sa. Varaju ženu sa muškarcem. Pa znaš ti koliko sam ja i moj iskustava? Znaš koliko ja to koji su oženjeni, ovaj, misli da pročitamo nekoj. Koji su oženjeni i koji... E, ljudi moji, nemojte me vući za jedno. Koliko muškaraca koji su oženjeni? Ne može! Ne, ne pravimo nego... Pokuša ti kurac koji kaže da je veštačka frka, znaš? Nećete da popiš kurac priču. Vidite ovako, znate koliko ima muškaraca... Ovo je divni zapad. Čekaj samo, koliko ima muškaraca koji vole šurkanu, a idu... A imaju djecu. Sa ženom. A imaju djecu. Imaju djecu. Pa ne, ne, vidimo ja, moram da im održim kurac. Pa to, pa i ova će danas, sutra imat porodicu reći... Ja samo volim kitu, druže, a to što sam 3, 4, 5, 10 godina bila s trebom, to ne znam. Nema veze, to, vidite, u mladost, ludost, veruj mi. Ženo! Ali dve i pol godine. Ne kapiraš, ali dve i pol godine. Ej, Deniz! Evo ja sad izađem i opalim se sa ženom. Ona je pita kako i najiskusnija ovdje, realno. To je avantura. Da, avantura, ma pa pa. A za dve i pol godine biti sa nekim, to je druže, biseksualnost. I šta, pa kako vezi to ima, alo, ženo si... Pa priznaj da jesi biseksualnost. Pa šta hoćeš ti od mene? Priznaj da si biseksualnost. Pa šta hoćeš ti od mene? Priznaj da si biseksualnost. Ne, nego si mi kral. Priznaj da ti se sve. Aj mi da nacrtamo zastavu. Ti puši kurac isto, zajedno sam. Priznaj da si biseksualna. Ne, se ne smeta. Priznaj da si biseksualna. Priznaj, reći. Ništa, sam kaš jesam. Pa ne, si više nikada. A, rekla se malo prije kaš da nisi rekla. Nisi rekla da si biseksualna. Kad imaš seks neki. A to sam! U tom odnosu sam. Evo, jeba se smeta. Pa jeba se smeta. Biseksualno. Halo, i ona se smije. Pa ja si! Pa ja si! Pa to te zoveš od odnosa. Pa ti, ako si sad, ako ćeš to, a sad postaneš još 10 godina. Ja bih sam sam biseksualno. Nikad! Pa ja ti želim, niko ne radi ništa protiv ljubavu. Pa reci, jesam biseksualna i čao, šta je to problem? Da li vi shvatate, one koji je bilo... Pa ja da jesam, ja bih rekla sve stvari, jesam, šta je to problem? Pa nijem ja s tim problem, ali me nerviraš ti malo. Pereš se, pereš se, pereš! Od dvije i po godine se pereš. Pa jebe te žensko, ti kaš nisam, kaže, biseksualna. Pa nisi ti dvije i po godine sa ženom ovakva. Nego imaš ceno. Neko je ovakva. Nego si... A ti sad ćeš da si uradi? Što plaćeš? Molim me, ne može da mi govori niko da se peremo nečega što je najviše ovo svetu, molim da što sam što prošla. Pereš se od biseksualnosti, budale, ne ljubavi! Ljubav je najljepša stvar na svijetu. Nečemu što nemaš pojma. Ljubav je najljepša stvar na svijetu. Pa naravno da jesu, nemoj da pričaju nečemu što nemaš pojma ima. Dobro, na kraj smo na svi na istoj strani. Da se peremo nečega što ja najviše najpleti, molim, za što sam se izborila. Jedva! Ti se od biseksualnosti pereš, jedva. Jedva, sati, od prvog dana do dana, pa dobro, ajde, dođi da pedneš, sada. Ajde, podržavamo to. A mi podržavamo to, ono. Ali ti ne kapiraš da mi podržavamo ljubav? Pa to je ljubav. Budalo! Mi podržavamo ljubav! Pereš se od biseksualnosti, jedno dalje od vezi! Jebote! Pa nije istina! Dobro. Hvala.
Za kako koga? Da jeste, onda mi prilazi posle. Mršo pičko, ma sveće, kada mi nije pričao, sam kaže mršo pičko, mate, znaš li šta kreće? Kakav reality kreće? Sveću da igram. Ma svi ste vi reality igrači, svi ste. Ja sigurno nisam reality igrač. Ja da sam mogla da poslušam Miću i da sam mogla da poslušam mog oca, daj Bož, glupača sam što nisam poslušala. Jebo mi pa smatraš što taj trenutak kad sam ja... E, sad ćeš mene da poslušaš. Da idemo ovde i kad su mi rekli sve što su mi rekli. I ostaćeš, učeš u prve tri finalistije. LGBT, LGBT. Ti kapiraš, čekaj. Da ti kapiraš da ja obožavam gejeve, da ja podržavam ljude, ljubav je ljubav za mene. Ja sam osoba koja se zabavila s najvećim kretenima na ovom svijetu i rekla sam da su to moji kreteni, moji izbori i stala sam iza svakog svog izbora. Naravno. Zašto je problem reći? Jebeno fej, biseksualna sam, šta je s njom sam? Pušite mi svi kurac. Naravno, i treba... A reci biseksualna sam, ja ne da se pereš, ja sam kao trenutno s njom. Pa da, u tom odnosu sam bisam. Pa tu, tu. Pa što, ja sam to već rekla, Irma, ti nisi, ne čuješ šta je? Ne. Ne, a ne, ona, alo, ne, kapiraš. Ženo, u tom odnosu sam bisek. Ne, a tebi sam posle sa strane pričala što se reš. Ne, to je generalno, ja sam bisek pa sam bisek, a ne u tom odnosu, čim si dvije po godine. Zato što mi se nikad u životu nije svidela žena. Pa ženo, možda se meni sutra svidi žena, budem sa ženom tri godine. Pa ja sigurno nisam sret, ja sam bisek. Ali ja sam zato tebi to pričala, ludaku, jedan kad si me pitala. Samo ti reci, ja sam bisek sutra. Samo sad ti, ona sa strane, ono sve, šta se desilo, kako se desilo. A ja sam podržala to. Pa nijesi. Pozdrav za LGBT. Pozdrav za pedere i lesbeke. A samo mi govoriš kako se ja perem od nje. Ne, budalo! Pereš se od biseksualnosti jer si s njom dvije i po godine nećeš da priznaš da si biseksualna. Ne, nego ne razume, ne poznaješ me zato što ja konstantno ću da objasniš šta se meni desa. Ne treba, ovo ne treba da se objasniš. Ne. Ja tebe ne pitam za vaš, ti si meni ispričala vaš odnos. Sačekaj, djevojko. Ja te mi pričam. Ajme da svi skupimo lovu i da otvorim jedan gej klub. Vidi, meni se tako. Vidi, meni se tako. Imamo deca, opratite. Uvlačite mu te pederske priče. Tu si bio pogodan. Denis, da li ti želiš da mi otvorimo gej klub? Ajde, može, vjerovatno sam, nisam, otkrila sam svoje... Jesi spremna na to kad izađem? Jesam. Vjerovatno, otkrila sam da sam biseksualna. I da se, znači, ja ću ti dovesti... Ja sam normalno biseksualna, se pomirim sa ti. Čim sam uspjela jednu ženu da mi se dovesti. Ali, dobro, možda ako budemo s tobom uzmano. Ali, što kažem? Ali, ja ću ti biti, znači, sve za... Ja s njom isto... Treba jedan splav. Može. Pa bi jedan splav, okej. Može, to je okej, može. Može. A pa to je okej, zato što ti se ona samo dopada. Okej, to će biti udar. Ona je u tijelu. Žena, čekaj, čekaj. Vidi, matora. To je to. Ima tako do jaja osobine. A ne, treba nam neki investitor. Samo što je ispao šupak. Naći ćemo nekog sponzora, naći ćemo. Da, sponzora. Vlada će nam zadrga pomoći. Ima do jaja osobine. Da takve osobine kakve matora ima, treba imati muškarac. Pa da se zove Pink. Pink, gej klupi. Pink gej. Šta je, tu nije jasno. Može, može. Možda si sutra s matorom malo uđeš u bolju konverzaciju, možda ti se matora svidi. Baš zato što ima te osobine koje ima možda i tvoja djevojka.